I zdravo svima, vraćamo se još jedan gameplay GTA San Andreas. Ovo će biti druga misija i druga epizoda. Druga misija kod Redera, vratno na frizuru i na pizza, vratno svi vidio. Da smo da sam došao. Samo ovaj snimak će biti kod njega i to to. U prvoj misiji su bili dugački, pa nisam čekao. Evo, vi slušajte i to je to. Gender. I da krenemo. Ula se sad slup. Ujebem ti sunc. Popravim auto malo. Idemo unutra. S tim ako posle njega, zar mora se gledat, tako da gledat ćemo ga. Vjerojatno svi birate ovu frizuru, sad ću ovu. Vjerojatno svi birate ovu frizuru. Meni je ona dobra, nju ću i da uzmem. Bolesna sam malo, ali ne vas. Snimit ćemo mi ovaj klip. Evo. Ne, nešto drugo. Ne, možeš čaj na malo. Ovo nećemo, sve vjerojatno ovo znate, ali ajde, ne, neka bude. Jesam, dobra, da, daj mi su za popricu, jesam, što brže, da se završi prejemno video, što ne znam koliko snijam, a da se ne završi ovako usred, idem usput, da ću stići da vam pustim pesmu, ma ne znam, evo. Ajde. Ma idemo. Djece. To je to. Misija. Pjeta mučačos. Ljudi, to je to. Idemo sačuvamo i završit ćemo ovdje klip. To bi bilo to. Biće klipova. Ljudi, želim vam to. I vidimo se do sljedećeg susreta.